Dobro jutro. Dobro jutro na mojoj novoj sobi. Nikad ne gledam u kameru, gledam uvek u sebe. Okay. Kao što možete da vidite, hladno je i trudim se da izađem iz kreveta 10 sati, je pola 11. Ne mogu, još uvek. Morat ću, ali ću se dobro obući. Danas mi nije dan za snimanje, apsolutno. Znači, ne znam šta pričam, nisam dugo pričala na srpskom. Htjela sam da kažem se snimam sa mobilnim telefonom, zato što mi je prazna baterija na kameri i trenutno se puni i ne znam koliko dugo će to da traje, tako da sam rešila da samo pokrenem, nema veze kakav god je kvalitet, kasnije će biti malo bolji. Jednu stvar da pokažem što sam kupila juče, prekjuče, ne mogu sad se setim. Kupila sam činiju od kokosa. Ovo sad imam tu kašiku, ali dobro. Jako mi se dopada, jako je lepa, lagana. Ne znam, osjećam se bliže prirodi kad je koristim, a baš je cool. To je eto, jedna od retkih stvari koje kupujem nove. Jer naša cimerka se odselila, odnosno docimerka, kako god. I ja sam u njenoj sobi, malo kasnije ću da snimim sobu, pošto je sad u haosu, bukvalno u haosu, ne želite ni da vidite. I odnela dosta činija. I tako da sad nam treba nešto za musli, za ovsenu kašu, uopšteno nam trebaju, tako da sam bila kupila 2 od keramike, ali 2 sam kupila jako za sebe, pošto ću to onda ja odneti te 2. Odnosno imam još jednu ovakvu, malo je drugačijeg oblika, ali to je to otprilike. I ništa, onda ću njih odneti, a ove 2 keramičke ću samo ostaviti ovde za naredne cimere. Idemo. Preslačenje. I dalje nisam... Odogledam ovde. Ovde? A sad sam se zabunila. Ovako. I dalje nisam očišćala kosu, ništa nisam radila. Možete da vidite. Ali sam neke druge stvari radila. Rašila sam veš, stavila sam druge veš da mi se pere. Ugrela sam tost. Htela sam da pokažem šta jedem. Ako neko nema inspiracije, a ja dosta često nemam inspiracije, šta da pravi? There you go. Why not? Evo ovako. Meal prep. Juče sam napravila kari sa povrćem, naravno kokosovim mlekom, sve. I to sam sam napravila sa strane. Uglavnom uvijek imam pirine, časa sam htjela da žurim, da jedem, tako da sam zbog toga napravila da bude to. Jednostavno, ko ne voli tost, može slobodno da uzme šta god drugo mu padne na pamet. Meni samo pirinač pada na pamet, možda kinoa, ne znam. Evo ga. Tada! Trebalo bi da bude onako malo tečno, ali opet da bude gusto. Ne izgleda baš lijepo. Ja se izvinjavam, ali jako ukusno, jako ukusno. Tako da kari, jako dobro začin. Evo ovako, pre nego što odem u prodavnicu, možda su mi prljave naočare, pre nego što odem u prodavnicu ću da pokažem kako mi izgleda soba. Vidjeli ste u prošlom videu isto, ali onako čisto detalje, samo da objasnim šta imam sve, šta ću možda prodati, šta mi ne treba, šta bih žela da ponesem sa sobom, gde sam kupila i malo ću pokažem samo balkon, malo je sad bilo... Malo se vidjelo sunce, nekih 2 sekunde, ali nema veze, dobro je. Ipak, bolje što nego ništa. Krećemo od ulaza, ovdje je uglavnom ulaz. I ovo je prilike, neću moći sve da uhvatim, a to je neki ugao. Dosta je velika soba, iako mi je prošla bila veća, ova je definitivno i dalje velika. Krenemo odavde, ovdje je jedan krevet koji, ne znam, u Nemačkoj baš dosta imaju te kao visoke krevete, šta već, koji nema ništa ispod, samo onako gore i da prosto kao štediš na prostoru, međutim ja već imam krevet, tako da sam samo kupila dušek, mogla bi da ga stavim ovdje i na kraju bi imala ovaj ceo deo za, ne znam za šta bi koristila. Što se čuje? Čuje se nešto. Pa to neko usisava ili nešto. Ok, dobro. Ništa, morat ćemo da izdržimo.
Uglavnom, ne znam za šta bi koristila ovaj deo. Apsolutno je dosta veliko. Možda neka garnitura, pretpostavljam, ali niti sam kupila, niti imam, niti želim da kupim. Tako da, tu mi je krevet. Ovdje ispod sam stavila stvari koje želim možda, mislim ne da želim, nego nekako lepše su tu ispod nego na malo otvorenom, tako da ovaj orman koji i dalje nema tu kvaku, šta je već, ne, držku. Evo, bećam ići da kupim, imam jedno samo što nikako da vratim. Tu mi je odeća, isto ovdje i ovdje imam odeću, to je sve od moja odeća, sorry, nije sve, imam još malo tamo. I ovo sam kupila za 50 evra na internetu. Jako lepa stvar, ne koristim nešto puno, ali koristim. Ove zavese mi je ostavila bivša cimerka, odnosno docimerka. I jako su mi lijepe. Ova je moja biljka, ako se sećate, Spider Plant, odnosno presadila sam te male izdanke. I tako, tu je krevet, moj krevet koji sam naravno u Ikei kupila. Jako mi se dopala mi se bela boja, dopala mi se taj fazon. I eto, par ovih jastuka je kupljeno novih, a par su već korišteni, tako da, sekendica. Ovo mi je druga. Jedna biljka koja je verovatno umrla, odnosno uvenula, odnosno ne postoji više, ali ja i dalje uporno zalivam. I ništa, ovdje imam tu jednu, ne znam kako se zove, kao neko latinsko ime, ne znam. Ali ne voli da bude na suncu, tako da sam morala da prebacim ovdje. Zaboravila sam da kažem, što dođe, korpa za veš. Opet kupila sam u sekendici za nekih vada 4 evra. Jako mi je lepa, jako mi ide lepo uz to. U stvari ja sam zaljubljena u svaki namještaj koji god sam kupila. Kad se okrenemo, onda možete vidjeti sto. Ovo sam isto kupila sekendica. Sto nije sekendica. Na internetu sam kupila na Amazonu. Sekendica. Na Amazonu. Ovo mi mislim da mi je najomiljenija stvar ovaj sanduk. Tu stavljam sve jastuke, ne znam, pokrivače, preslaku, sve moguće. Omiljena biljka. Isto na Amazonu sam kupila ovu. Mertivi niko sam htjela da kupim na privatno, ali nisam mogla da nosim. Tako da mi je bilo bolje da kupim nekako u delovima. Ovo je isto kupljeno u sekendici. Mnoge stvari sam kupila u sekendici. I ništa, ovdje su moje biljčice. Tamo isto. Neke su preživjele, neke baš i nisu. Tačno vidim da gubi boju više, to je to, neće preživjeti, ali dobro. Ove dve fotelje sam isto kupila privatno. Nisu bile baš jeftine, 80 evra, ali sam htjela nešto opet tako starinsko. Ali ovaj sto sam kupila isto u sekendici 5 evra. 3 evra, izvini, 3 evra. Tako da, ovdje mi je bila, naravno sve ove činije su isto u sekendici, tako da. Ovdje mi je bila jedna palma koja je gotova, ne postoji više, mrtva. Ogledalo u sekendici. Isto 3 evra, valjda, tako nešto. Ovo mi je drugarica ostavila, odnosno cimerka. A ovo je inače komoda u Ikei i ja sam samo prefarbala. Sad, bilo bi bolje da je možda bila malo tamnije, pa da sam prefarbala plavo, onda bi se nekako više istaklo, ali onako ostavila sam malo da tu se nešto vidi, onako da bude shabby chic. Nije nešto uspelo, ali okej, ne želim se. I na kraju imamo balkon koji nije uređen, ali ću ga urediti krajem marta, tako da ću da kupim cveće. Da vidimo. Dosta je velik. Ovdje imamo neki stočić, vidjet ću šta ćemo da izbacimo, šta ne, imamo suncobran koji ide tamo s ove strane. Tu imamo kao neki, šta je neka klupa, otkud znam. Stočić koji može se lepo raširi. Vidite, klupa je self-made, ali funkcioniše. I tako. Baš mi je lijepa. Lijep mi je balkon. I evo, trenutno ima sunce, tako da sam
Baš jedna srećna žena. The best shoes in town. Ili ja ovo moram da snimam. Sunce. Vrati se. Ode. Evo ovako bilo u prodavnici. Kupila sam, odnosno jučer sam kupila neke stvari, tako da sam sad samo nabavila još ostatak. Ovo su jabuke, kao što možete vidjeti. Koristim. Kao opet nisam zero waste, ali trudim se što manje plastike da koristim, pa zbog toga nosim ove krpice, šta god da su kesice. Ovdje imam pečurke. Ovo uglavnom inače koristim za hlad. I ništa imam papriku, limun, 2 limuna. I kupila sam to za sutra, kupila sam sos. Naravno bacit ću povrće, ali trebalo mi je neka osnova, što me mrzi da pravim. I naravno staklo može da se reciklira. I kupila sam nešto nezdravo. Čips koji je inače jako lepo začinjen, ali nije pun soli. I od paprike je jako mi se tomate, un paprika, što je paradajz i paprika. I jako mi se dopada i rešila sam danas sebi da kupim, šta ne, što da ne. Onda sam ja s pijaca sam peške kući. Sad već se ono i vuče, znaš? Inception. Kako sam lepa, vidi ti ovo. Da, u krevetu sam 7 sati je, 7-8 u krevetu sam. Bila sam 5 puta do prodavnice. Kuvala sam, pričala sam sa jednom osobom, sa drugom osobom, sa trećom osobom. Ljudi mi i dalje šalju. Hoću samo da idem spavam. I ništa, sada editujem video, postavit ću ga. Sutradan ću vratno postaviti vlog i tako, malo da se vratim u normalu. Back to making videos. Stvarno me, mislim, jako mi je zanimljivo da se snimam, ali prosto kad radim onda nemam toliko, nemam snage, nemam motivacije, onako sam nekako vikendom se onda vratim na to staro, dobro. Ništa, skratit ću ovu priču, pošto imam tu neku naviku da pričam i nikako kad sam u krevetu, samo pričam jer mogu da stanem. Tako da odlazim, laku noć svima vam želim i dalje gledam u sebe, nikad u kameru, haha. I dalje koristim moj telefon, iako mi je kamera tamo, mrzim da se pomerim. A dobro, nema veze. Ništa, vidimo se uskoro.